Ti gledamo ovaj klip i razmišlja jedna velika životna nepravda. Znaš, muškarce koje ne interesuju ovakve stvari, totalno mogu lagano ono i ovo i ova se smeje kao ništa. Brate, ali realno, čekaj, realno gledano, na primjer, meni je Brandon po ovom što je sad uradio ispod, na primjer, veći muškarac od Tomovića. Ja nisam vidio da je Tomović nijednu ribu ovako uvatio nego kao Brandon. Realno gledano. I većina tamo nekih muškaraca, ja nisam vidio u odnosima s devojkama to kao cmok, kao zagrlja i ovo, a kao muškarčine neke velike. Meni je Brandon ispod jedna od najvećih muškarčina unutra po ovom gestu. Realno. Ima devojka Anastasiju, prošle godine je bila ona druga, kako se zvala? Kako se zvala? Kako se zvala ona njegova devojka što je rekao da je... Žaklina. Nije, bre, ona plava, rekla je da je plava i da ima pege. Barbara. Bravo, Barbara, otišla je za Ameriku. Pa to, uvek su one negde, razumeš, u njegovoj mašti idu gde hoće. Anastasija radi bauštelu. Ali da pozdravimo Anastasiju ovom prilikom i da se ne brine, jer ipak Brandon tamo stupa u neke odnose, da ne misli i dalje te voli, vidiš, setio se tebe u bitnom trenutku. Da. Manestasija. Ozbiljno. A druže, a reci, totalno ludilo. Ovako ti je na Tajlandu, pošto si me pitao. Razumeš, kad odeš tamo to i onda vidiš neko i prvo ti ovako, pa onda, molim, pa opet, pa posle već šta bude. Zjebas po čoveka, razumeš. Dobro. To je bio treći. Od ovog momenta svako ko se bude uključivao na 0677 300 poželjno je da naravno kaže koji mu se od ova 3 highlighta najviše dopao ili nije dopao i iz kog razloga. Vidjet ćete i broj u nekom trenutku na vašim ekranima, tako da laganica, ako ga do sada niste zapamtili, ponovit ćemo ga još 300 puta, ne brinite. 300 puta. Bane! Mi ovdje u emisiji, normalno znaš, to je isto kao i prošli put kad si bio, gledamo i malo nekih onih fotki sa Instagrama, tako je, mimovi, razumeš, smiješne one fotkice i to što ljudi prave, šalju nam na ovaj red donja crta pitan za druga, isto tako i klipove, pa ćemo to pogledamo malo i taman posle već krećemo i preglede i to, onda razumeš tamo gde car ide peške može se. Jeste, važi. Ajde. Ajde vidimo koju fotku dok nas neko ne pozove, pa ćemo uključiti čovjeka. Ban, samo mi reci, prije što odemo na... Ili žena. A naš stalno govorim čovjeka, ja nek naljuti kao ja sam... Pa dobro i žene. I žene su ljudi. Da, i žene su ljudi. I žene su čovjeci. Šta te natera čovjek da kaže, a nisi to, znači ne biti. Uključit ćemo sve vas. 0677 300. Evo neko nas je pozvao. Taman dok mi... Ajde uključimo ženu. Ajde, pa ćemo onda uključiti čovjeka. Halo. Evo žena. Ja ti kažem uključimo ženu. Kako je s nama? Halo, dobro večer. Dobro večer i vama. Šta ima novog? Šta ima novog? Šta evo niš. Šta nije pokušao da pobegne ovog vikenda? Pa vidjela sam nije pobegao. Pa nema on muda. Kako? Pa nema on muda. Nema, a? Nema. Kako nema, čoveče? Ovdje Zlata iz Ostada. Nisam se predstavila. Ajde. Za treći, za Brandona. Pa Brandon, zajebancija. Vraća se Brandon, mislite? Ma da. Da pozdravim Baneta, Ivanu. Hvala, pozdrav za vas, gospođo. Bane, znaš šta, Bane? Malo da se ja našalim. Jako zajebano kad te neko opali s guza. Nisam čuo, kao jako je zajebano. Kad te neko opali s guza, kaže. Ba zajebano. Pa jest. Da znate da jeste. Jeste, gospođo, verujem. Po pitanju ove saobraćajke. Malo da se našalimo. Ovo je, boga mi, možda... Onako, ovo ti je onako u šali, pa, znaš, ali dobro, ovaka emisija ovog sadržaja... Pa ti zavuče. Pa ti se zavuče. Gospođo, molim. Pa da. Može jedan vic? Može. Kaže učiteljica deci. Deco, danas pričamo o biberu. Za čega služi biber? I sad deca govore. Mama stavlja u sarmu, pa u supu, pa tata u kobasice, pa tako. I sad uroza sve i kažu, jel to sad sve, deco, ili još nešto neko zna? Kad Perica digo ruku, kaže Perice, kaže, pa učiteljica za spavanje. Pa kako Perica za spavanje? Pa kaže uveče kad baba i tata legnu, a on kaže, dođi dušo da ti zabiberišem pa će slađe spavati. Top. Jel dobar? Odličan, vrhunski. Prva liga. Svak čas. A imam jedan bezobrazan, ne znam da se smije. Nemoj, sad rano je, još je ovo rano je, znaš kako je dobar. Majkad je dobar. Ajde, ispričaj, nek ide sve. Pa nek ide sve. Ajde, bipovat ćemo sutra, ajde. Znaš šta, to je za ove što non stop advokate, znaš. Da. Žena dođe kod advokata da kaže da je silovo čovek. Ajde, kaže ženo, kaži kako je to bilo. Kaže ona.
idem ti putem, predem i gledem. Otud ide Radojice, lepko slika, u dupe ga jebe. Uvati me za butinu, baci me u ledinu, izvadi, pa ono, veliko. Rimuje se, da. Da. Stavi u boju, Ženo Božija, stani, ne možemo da idemo tako, kaže, pred sud. Idemo i sad on kaže kako je. Dođe oni na sud, kaže sudija, gospođo, kako je to bilo? A ona kaže, idem ti, putem, predem i gledem. Otud ide Radojice, lepo slika, uvati me za butinu, baci me u ledinu, izvadi koje gospođo? Ma ono, gospod sudija, što ne može da stane u vaš zapisnik, a može u moju... Je dobar? Dobar. Divna si. Ja još koji put, Sutra, nemoj sve danas da ne ispucamo. Nemoj danas sve, nego tako. Mora i Mara da se javi. Ne sme toliko da se smijemo na početku, malo i kasnije, mola. Hvala ti, volimo te. Pozdravljam Baneta i Ivanu, žao mi što nisam se uključila kad je bio Zola i kad je bila ona devojka za, kad je ona što pravi te smešne. Nema veze, bit će oni ponovo. Pa da. Jesi ti glasala nama za Brendona? Treba i drugi da zovu. Dobro. Ajde, sve najbolje. Ajde, doviđenja, prijatelj. Zrela vračara Batmana, znaš šta mu kaže? Hoćeš da ti Gotham. Daj da gledamo te slike. Kapiraš Gotham, kao. Ajmo na... Daj fotku da vidimo prvu, da se malo iskreznimo, mada postane. Ja ne vidim na daljinu, brate. Mislio sam da neće biti bolje kafidžonka, prijatelji. Gospodin čovjek. Eto, gospodin čovjek. Pozdrav veliki za Zokija. Normalno, da on ga živi, druže. Danas uradio 4 natalne karte, platio kiriju, brate. To normalno. Normalno, a ti? Izgleda je to budućnost. Ma na, tebra je stilu. Karte. Veliki pozdrav Zokija Šumadinca. Zoki, legendo. Živeo. Nemoj, javit ću, završit ćemo ti nešto, ti napravi neku natalnu karticu. Nema potrebe, brate, ne bi volio da znam šta će da bude. Gledao mi Sani u šolju. Samo se Sani ozbiljno gledao u šolju. Majke mi. Vjeruj mi. Sad zvučimo kao 3 tetke, ali nije zazvanje. Stvarno, evo, Kunec, ja sam neko ko ne vjeruje u to uopšte. On je u Zadru, sam gledao, pogodio, onda je ovom čovjeku ovdje pogodio. Sani, brate, ubija kako gleda, ali ja ne bi volio inače ovako da znaš šta će biti u budućnosti, samo se sekiram džaba. Ovako najbolje kad ne znaš. To ti kao kad te devojka vara ili to, najbolje kad ne znaš, brate. Ako nek vara, samo da ja ne saznam. Ma šta? To ti dođe na isto. Kad saznaš, onda bi trebao da ostaviš, a ne ostavljati se i onda glupo, brate. Pa da, viš kako panda uživa u dugogodišnjoj vezi, brate. Znaš, zato što ništa ne zna i ne boli glava, brate. Onda mu rekla, lijepi moj, aj ti godinu dana u Zadru, ono ovako. Normalno. Kao me podrupa, pa normalno da te podržava. Samo idi da te ne gledam, drugo. Pa tako je bilo, kjeri moja, predodla, nego nema veze. Ona ga prijavila. Ajmo na sljedeću fotku. Snimila profil umjesto mene. Evo ovako ljudi, tokom naše emisije, gledam to ostavi. Kaže, gledam to ostavi, isto on kao zaspo. Pa jeste. To je inače onako deke starije, znaš, ili čale, ili to nešto. Lepi čomi, lepi čomi. Kao da, kao, ne diraj, gledamo ono u komi ozbiljno. Evo vidio sam danas, u nekom trenutku, pre nego što sam krenuo, lepi čomi u fetus položaju na garnituri tamo u dnevnoj sobi. On se vraća, on ko Benjamin Button, vraća se u... Vraća se u ono prvobitno stanje, kao u bebu. Pa tako i one bebe isto ne razumeš kad pričaju. Pa jeste. Dobro, nadam se da neće sve baš. Ja se nadam baš da neće sve ko beba, ali... Mada ima za drugara. Ne biti. Ajmo dalje, šta mi idemo dalje, daj još jednu fotku da vidimo šta se dešava, kakva je situacija. Mi uvek odemo neko... Brate, ja ne vidim ništa, vi se smijete, ne znam čemu se smijete, ne vidim na daljinu. Šta ti kažem Darko katastrofa? Ne, pišeš, šta ti kažem Darko katastrofa, a od dole je Darko Tanstijević. A gore je Miljana, je li? Miljana, da. A dobro, klasika. Pozdrav za našeg brata Darka. Pozdrav za Dareta. Kolegu, prijatelja, saborca. Dare, care. Pozdrav za našu frizerku Ninu Volčevski. Nina, veliki pozdrav za tebe. Jel rade sada, jel to otvoreno sada? Rade, brate, ali naš ne bi imao problem, zato što mora se nosi maska u salonu, znaš. Ja ne bi mogli da ti sređuju bradu zato što imaš masku. A ozbiljno ti kažem. Sređuju, ali znaš ako drži... Ne bi mogli, ne može, radili su, ali drži ti ne jedno može, ovako... Ne, nema skidanja maske i pomeranja, brate, ne može brada da se radi, samo šišanje života mi. Ja jutros bio kod Nine... Pa to je isto kao da odeš da se ošišaš, ali mora nosiš kapu. Pa jes, kao da odeš na... Ste vi normalni? To ti je šišanje na ler, brate.
Znaš, mislim, može ona da provuče ako ima neku britvu ili nešto, ali da ti ne skida masku. Nema prolači britvu oko face. Znaš šta sam ja smislio? Jedan inovativan posao sad za vreme korone i ovo što se dešava. Napraviš kiosk, brate. Evo ja ću prodam sad nekome ideju ko ovo gleda. Napraviš kiosk i napraviš malo onako kao prozorče, znaš. I ti kad dođeš da se šišaš, sedneš tu, brate, ona provuče ruke kroz prozorče i tu te šiša, ti si napolju, brate, nisi u salonu i možda radi uvek. Šaltersko šišanje, brate. Šaltersko šišanje. Izvini, molim te. Ko uzme, dođe mi za autorska prava i patent? To je u rangu sa onom našom pjevačicom telefonskom. Marko, piši patent. Šaltersko šišanje. Reci, brate. Šišanje na šalter. I brže se ono ide, znaš, stojiš napolju, brate, pušiš, čekaš, imaš pravo, znaš, nije zatvoren prostor, kako se jedan nošiš, a dođe drugi, tebi samo ruke, kroz ovo neko ko ima malo duže ruke, ko Kevin Durant, onaj košarkaš, neka žena malo sa većim rukama, Janjuš ili neko, šišanje, brate, i samo ide ovako, brate. Jeste, veruj mi. To je novi unosan posao, brate, sad sam odao ideju, ali nema veze. Šaltersko šišanje. Šaltersko šišanje, brate. Možda Nina može... Evo, predaš karton na šalteru ili... Ne, brate, prvo predaš zdravstveno, pa kad te prozovu. Da. Dobro, lepa priča, evo, vidi, ja mislim, treba uložiti, ako neko želi da uloži, nek se želi, čuje se sa Banetom. Može na ovo 0677 300 preneće mi Panda, on je dobar. Neko nas je upravo i pozvao, uključit ćemo vas, samo da vidimo jednu fotku, jer nam je još jedna ostala i uključujemo vas odmah. Ništa ne vidim. Kaže niko ništa, ja u 4. ostane na ekskurziju u Loznici. Zoki. Šumadinac? O, ljubi ga, brate. Zoki je, to smo već pričali sa njim, ali Zoki je pravi onaj lik od 14 do 54 godine. Zoki izgleda kao neki vodič ovde za nas kratkovide, pošto ni Bale ni ja ne vidimo ko je na fotki. Brate, ja znaš da ne vidim ništa, brate. Treba bi naočare. Pa imam naočare, nego... Čekaj da uključimo čoveka. Halo? Imam. Čujemo li se? Halo? Dobro večer, ko je sa nama? Ovde Elvira, pozdrav. Elvira, je li to naša Elvira? Drugari, tako je, jasno. Gde si ti, Elvira? Gdje si, Elvira, da li te neko dira? Ko sme da me dira, nema šanse. Normalno. Kako se, šta se radi? Evo, pravo da ti kaže, niko nas da pita kako smo i to top, hvala ti, nije loše, malo se ubucili, razumeš? Ili što bi rekli, isto gdje si nas i ostavila. Ne, dobro ste, znači lepo izgledate stvarno sva trojica. Dobro, Bane se možda malo više, možda se malo raširio ili možda mi je do TV-a, ne znam. Trenira. Mislim da kamera dodaje 20 kila. Kamera dodaje, da. Jes. Panda, frizurica, super, sve. Znaš šta, ovo što si rekao da ti se vide kao da si kao pljeskavica levo desno, možda trebaš malo šire pantalone da obučeš i onda vizualno smanjiš sliku. Ne, rekao sam da majica mi je, razumeš, pa znam, ali... Znači, utegao sam se kao sendvič na pumpi, onu foliju, kad ga sabiju druže, nema život muzu. I to 4. dan. Da, nema veze, vidjet ćemo polako, pa sad krenut ću da treniram od ponedeljka nekog. Vidim, Kendiju raste kosica, sve okej. Ma dobro, Elvira, pa ti ko da si frizerka, čoveče. Kao na o šalterskom šišanju. Ako ste za ovaj patent moj, javite se Pandi, on je ovako dobar, pomalo pošten i to, ali 067 300 i dogovorit ćemo se oko patenta. Elvira, ajde glasaj za jedan od ovih highlighta koje smo puštali. Pa ja bi ovako u negativnom, mora pozitivno, negativno ili sve. Nije bitno. Pa ajde onda za Tomovića i za Paulu glasam u negativnom smislu. A što u negativnom? Mislim, kao on je neki muškarac, ajde odmah suze, to znači zove se kući, to je odmah plakanje, odmah nešto, ne znam. Pa dobro, pa što, a šta, muškarac ne može zaplaći, šta, ne razumijem? Pa u ovoj zadruzi nekako mi se čini da su više muškarci plakali nego žene. Pa ja sam plakao kad sam gledao Titanic i šta sad? A ja kad sam plakao svi me napadali. Dobro, makar nije baš to bilo, ali... Kad sam gledao onaj film 3 metra iznad neba, druže, plakao sam 2 dana posle toga. Evo sad bi zaplakao kad se sjetim filmu. Ja sam skoro gledao ono, kako se zove, brate, ona komedija sa onim Adam Sandlerom i ono, Klik za srećan život. Aha. Brate, trebalo mi 2 dana da se pozove. Dobro, eto vidite da se preokrenulo sad. I ono, upoznajte, kako zove ono? I ja u pogrešno skretanje za svaku smrt sam plakao. Da. Znaš kad sam ja plakao? Evo sam i ja sam tu još. Kad sam odgledao onaj film sa psima, A Dog's Life, A Dog's Purpose, kao život jednog psa. Da. Ejdi, druže, plako. Upoznajte Fokerove, taj sam skoro gledao film isto, brate. Nemoj da psuješ, kakvi Fokerovi. Elvirice, znači, nikako ti se ovo ne sviđa, a? Pa ne, ovo mi se generalno ne sviđa samo početka, a sad je nekako sve što kaže malo pre Bane, nekako sve na iste fore, svi nešto idu i Bora više s ovim psovkama, više sve već viđeno. Elvira, oni su se, ja mislim, izvinite što vas prekidam, malo se, brate, ali iskreno sad,
bez šale, malo se nagleda realitija, razumeš? Da. Malo ono kao vidjeli šta kao prolazi, zašto će dobijati pitanja, zašto će ih cimati, dizati to i sve nekako na isti kalup, brate. Evo mi kad smo bili u zadruzi, prvo nismo znali šta nas očekuje, ušli smo onako, nismo znali ni kakav je koncept, ništa i ta zadruga je bila jedna od da kažeš ovako, odnosa među ljudima najiskrenija. U zadruzi 3 sad posljednjoj gdje smo bili, bilo je tu iskrenih ljubavi, iskrenih emocija, iskrenih prijateljstava koje smo vidjeli da su se nastavile posle zadruge. Ovo sad kad izađu, niko ni sa kim neće biti, niko se čuti. Pitate, Elvira, da li si ti dokaz za te iskrene emocije? Pa ja sam u smislu da sa Ivanom, na primjer, to sve što je bilo unutra i to, mi sad trenutno nismo zajedno, ali smo mnogo dobri drugari. Trenutno jer je on u emisiji, a ona kod kuće. Trenutno nismo zajedno u smislu da nismo u vezi, neću kažem nikad nećemo biti, ali se družimo, odemo popijemo piće, čujemo se šta ima kod tebe, ovo ono i ostali su baš dobri drugari. Za razliku od ljudi, brate, koji posle veze završe svaki kontakt, budu 7 dana napolju i čao. Što bi se reklo, nikad ne reci pick-up. Hvala ti, Elvira, ljubim te. Brate, možda se nešto... Čujemo se, Elvirice, moramo da pičimo dalje. Ti vrlo brzo, možda još, sačekaj još malo, pa ćeš možda moći da kreneš opet u pohode na kviz. Pa da, prošlo je već... Eto, prošlo, pa prvi 4 meseca, koliko već si lud, čovječ. Tako, dobro. Možda u stvari i Elvira treba da se prijavi, da vidimo može li izbaciti Teo. Teja i Elvira? To bi bio Clash of the Titans. Sudar Titana. A otko znam, a? Vidite se, Virobore, ako hoće, eto. Što se mene tiče, ni iz džepa, ni u džep, brate moj. Dobro. Mislim, sad će Teja naljutit, kao mi namještamo da izbaci neko. A niko je neće do kraja ovog meseca druže, verovatno, samo neki drugi sad nižu pobede. Ili kako god, nebitno. Ajde pogledamo i par kratkih klipova. Hvala vam, naravno, što nam šaljete to i samo nastavite na red donja crta, pitam za drugi Instagram profil da šaljete sve što nađete, ima veze sa zadrugom i smešno je. Evo vidjeli ste, može to i da se isplati, vrlo lepo, mala Ana dobila pametni sat, to smo joj podarili da ima da ono eventualno pročita porukicu. Znaš ono stigne poruka ti kao dobar dan na pametni sat bre, brapo, oho, razumeš? Normalno. Pa ti izmeri pritisak. Ili voziš pa pogledaš tu, znaš ti neki poruka. Ovako ti je na volanu i ti ovako. Da, kao na volanu i onda možeš, brate, da otvoriš neku dobru fotku pa kao da slikaš, znaš, za story i to. A brate, isplati se, upravo. Što bi rekli antički Grci, ide gas. Ide gas. Tako je. Ajde pogledamo, molim vas, ovaj klip je fantastičan, oduševit ćete se, nije Brandon je u svim pričama. Vratio se. Znači razlupat ću ti pičku, lezi spavaj! Ja imam kurac. Odseći ću ti ga. Ne. Brandon! Ne. Koliko je lagan, ali najlaganije. Ne. Ne. Brate, da nema Kristijana, da nema Miljane i tu nekih par ljudi koji su lično meni zanimljivi, ja to nikad ne bih pogledao. Meni su oni show, Miljana je spektakl, brate. Svake sezone ljudi kao, a opet Miljana, a bez Miljane ništa. Dajte čovjeku jednom. Realno. Dajte jednom, sam je tražio. Tražio. Dajte neku lošu. Prizvao je. Miljanu. A? Nemoj opet kada psuje, jo. Evo sada vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Meni će uvijek biti smešno, brate. Kako god puta da pustite, majke. Jesi ti lud? Znači show, to je to. Miljana je show. Pozdrav za mog brata Alen streama. Alen ovo sve prati, gleda nas, obožava Pandu. Kaže da ga gotivi dosta, tako da pozdrav za Alena. Alen je legend doživeo. Ima to neke veze s Gagijem? Pa, brate, to je naš zajednički prijatelj, Alen Stream, tako je. To mi je Gagi mi to stalno pominjao. Ti nisi nešto... Pazi, ali on vašu emisiju, brate, pušta sad na streamu, tako da ljudi koji nisu pri TV-u ne mogu da gledaju i tako to, on to pušta preko njegovog streama i svi mogu da gledaju. Pa, nema veze, on to ponovo okači, tako da svi mogu da vidio. Neka, brate, da si živ i zdrav, hvala ti, brate, eto da mogu i ovi iz Somalije da dođu do nas, da svi gledaju. Tako je, brate, iz Gvineje. Znaš koliko ljudi iz Somalije, iz Afrike se javljali ovako, kažu ne mogu da gledaju. Nema veze, brate, ali sad... Mi kažemo pa samo kliknite oni. Samo klikne tamo i... Pa kliknu sam. Alen to sredi. Ništa. Ili možda... Molim mi telefon. Neko te zove. Ajmo dalje, sljedeći klip. Daj da vidim taj poljub. Uzda se ljube. Kad je on vada izjavio prošle neke sezone, znam da je meni... Ajde da vidim taj poljub. Aj još jedno. Aj stanite, ustanite. Ajde da vidim još jedno. Ajde da vidim još jedno. Ajde da vidim još jedno. Sigurno si da se ja sviđa kao. Vidim posle da ustavim, ste bolesti. Ovo je bilo postaje. Zadnji put ne trebate, mi više nikada žive. Ajde. Aha, ovdje nije moje biti. Ovo gledaj samo. Da, sigurno da je. Ajde, prečko materno, ja sam gori od vas, jeba.